U zemlji kao što je naša, mirnih i dosadnih nedelja nema. Ali prvo da krenemo od malo loših vesti. Prošle nedelje je promenjen zakon o važnosti podataka. Kada ćemo morati da menjamo lična dokumenta i ove naše čipovane lične karte ćemo morati menjati. Izgleda se neki pravnik u svojoj dosadi opet igrao. A ne bi bili pravnici kad ne bi znali da nam zakomplikuju. Što bi mogli nešto raditi prosto, pa da uradimo na duge staze, nego moramo menjamo svaki par godina. Eto ti novog troška. Kad bi ti što menjaju zakone plaćali te troškove, mi bi ih vrlo lako podržali. Ali ovako, pitanje. Ljudi koji imaju čipovane lične karte morat će ih da ih promene. Eto ti troškova. Ono što jedva čekamo, uskoro nam počinje prijavljivanje za nove 3000 dinara pomoći, koje će biti isplaćene vakcinisanima. Valja to, malo da se resetimo pred odmor. Svaka finansijska injekcija, pa i ova od 3000, dobro znači. Inače, u Kaliforniji su počeli da daju $50, tako da malo kaskamo za njima. Ipak nije naš čovjek toliko drugačiji od Amerikanaca. Navalili Amerikanci da se prijavljuju ko nezdravi. Za jedan dan prijavilo ih se 3 miliona. Ajmo sada, kritizeri. Šta kažete? Da li smete nešto da kažete protiv njih? Kad smo već kod vakcina, ove nedelje brojke su počele da padaju. Svi se nadaju daljoj relaksaciji mera. Dobili smo neki info da ćemo pobediti 21. juna koronu. Hvala Bogu, nadamo se tome. Narod hoće da živi. Hoće u kafanu bez PCR testa. A Nemci uveli pravilo. Ne može u kafanu bez PCR testa. Ili ako nisi vakcinisan. Ako nisi vakcinisan, test na licu mesta. Utvrđena je ove nedelje i prvostepena presuda unuku Josipa Broza Tita, Edvardu, koji je, boga mi, još davne 92. godine u saobraćaju ubio čoveka. Pošto dotični ne živi u Srbiji, pitanje je kako će se ta kazna sprovesti. Ima Titov unuk sreće što mu dedina udba više ne postoji. Inače bi već neko bio tamo preko i pakovo ga u gepek prava Srbija na odsluženje. Pa nek on bude sretan i zahvali novim demokratskim promenama. Mi se ozbiljno borimo protiv kriminala, to se vidi svaki dan. Ali ni ova nedelja nije prošla bez kriminala, zločina, nasilja. Napadi, ranavanja, tuče, to je postala svakodnevnica. Hvala Bogu, policija brzo reaguje. Bilo je borbe i protiv narkotika. U Sremskoj Mitrovici, Sremu, bacija došao sa 2 kg belog, što bi rekli kokaina. Srem, poznat kao žitnica, dobro brašno uvek i Srema bilo, pa se čovjek malo zaneo sa belim. Kada je famozni telefon u zatvoru bio prisluškivan, ne igrajte se. U Novom Sadu drama na Mostu Slobode. Pretnje čoveka hoće čovjek da skoči. Upućeni prolaznici kažu, predomislio se. Ladna mu bila reka. Ponovo lažne dojave za bombu u sudu. To nešto počelo, izgleda, ostalo pravilo. Kad god se nekom ne ide na ročište, on bombu. Ali pronaći i njega. To se često dešava. Ruma nam ove nedelje zatamnila nebo. Crn dim, zapalila se fabrika. Boga mi, izgore fabrika kao da je od papira. Srećom, u centru Rume, centar za vanredne situacije Srema. Reakcija je bila brza. Isprečilo se dalje širenje. Ono što ne bi ova nedelja bila nedelja
da nas komšije opet nisu uzele. Hrvati kupili nove Rafale. Kažu, naši su veći i bolji od srpskih. E, moje komšije, ma manite se vi Srbije, gledajte svoja posla. Kupujte šta hoćete. Neko vam su i veći i bolji. Nama su naši dovoljni. Predsjednik vlade Crne Gore, Zdravko Krivokapić, u Beogradu. On jedno, a vladika Janiki je drugo. Ovi naši drugosrbijanci da iskoče iz kože. Hteli bi crkvu u politiku da uvuku. Ej, ne ide ljudi to tako. Crkva, institucija sa 1000 godina tradicije. Ej, za nju 4 godine političkog mandata nije ništa. Pa to je prašina. Oni to gledaju drugim očima. Sukobi pobednika režima Mila Đukanovića su sve veći. Ko zna, možda će Srbi opet da budu morali da idu litije. E da se, Milo. Malo su ga podcenili. Kumrovačka je to škola. Prošao je taj sve obuke. Od Tita pa do ovih najnovijih. Mačak je to stari. Istovremeno, u Republici Srpskoj, NATO vežbe na Maljači. Na Maljači, našoj planini. Čast Republike Srpske. Odbranio je medved. Rastera on vojnike NATO pakta kao da su nečastivi. Kaže, trojica povređena u postupku. Kako bi se oni snašli u šumama Rusije ili Sibira? Pitanje je to. Ono što nas raduje, prošla nedelja nismo bombardovani zbog toga. Manjača je to, planina. Što bi naši Novosađani rekli, znaju oni kakva je to planina. Nije im ni Fruška gora ravna. Kad smo kod Fruške gore, nacionalni park seče li seče. Ali kaže i sadi. E sad, gde sadi? Ha, Bog će ga znati, kažu sade. Ali čujemo glasine, kaže da je rukovodstvo u stilu komunista krenulo u lovove i pobiše, kaže, sve jelene lopatare. A zato krive portire i kurire. Nekako su nam te čistačice, kuriri i portiri krivi za propast svih fabrika. Gde su nam ti bajni reformisti? Lečić i Mika Aleksić i dalje u medijima. A zaštitno lice TV Happy Jovana Jeremić napustila tu televiziju. Ostade Milomir Marić bez prave konkurencije. Kažu upućeni, na rolerima došla, na rolerima ošla. Ali ne bi Jovana bila Jovana da nas nije počastila jednom kao u Njegoša. Kaže naša voditeljka, prevara je ništa. O ti je, kaže, kao kad se oklizneš o koru banane. Ali kad se vara, to je već teško. Kad smo već kod viceva, ima jedan vic. Pantelak igra fudbal, ciga neće da mu doda loptu. Veže, cigu dodaj, ciga šutne, promaši go i viče Panteli. Pantelo, dodao sam ti! Predsjednik Fudbalskog saveza, Marko Pantelić, smenjen. Neki kažu podno ostavku. Izgleda da nikom nije hteo da doda loptu. Kažu, nije se slagao sa kursom. Kojim kursom kad naš fudbal nema kurs? Nema tu naše fudbalu čistoga posla. Da su mere prestale da važe pre neki dan, saznali smo direktnom prenosu
Crvena zvezda proslavila je duplu krunu. Puna hala Pionir, a niko mere da poštuje. Ali to je razumljivo. Hoće ljudi da žive. Željni su normalnog života. Ni ova nedelja ne bi bila po ničemu različita od prethodne da nije bilo politike. A nema prave politike bez rudara. Štrajk radnika Kolubare sa zahtevom za smenu Zorane Mihajlović. Kaže, Zorana se protivi izgradnji nove termoelektrane. Hoće čistu energiju. Alo bre, ministarka, kad Nemci pogase svoje termoelektrane i mi ćemo da pogasimo svoje. Ne moramo mi da budemo ispred svih. A Nemci pametni, prošle godine otvoriše dve nove. Nebojša Stefanović juče podneo ostavku na mesto predsjednika gradskog odbora SNS u Beogradu. Ali naš predsjednik velikog srca ne odriče se on porodici i najavi da nikog neće skidati i nikom neće seći glavu. Znači, ovi iz opozicije što nedelju dana likovaše, džaba ste krećili po društvenim mrežama. SNS je dobio formalno novog potpredsjednika. Aleksandar Šapić je ušao u redove ove stranke. Smene i ostavke izgleda trajeće još neko vreme. Aleksandar predsjednik stranke, Aleksandar potpredsjednik stranke. Obojica golgeteri, jedan u vaterpolu, jedan u politici. Dade ovaj u politici ozbiljan go opoziciji. Najjači potencijalni kandidat opozicije za gradske izbore. Od juče je najjači potencijalni kandidat vlasti za gradske izbore. Sedi bre, Điki, i uči. Nije ovo firma, nije ovo menadžment, ovo je politika. Ne dobijaju se izbori van izbora. Mora malo da se izađe na njih. Pa da se vežba, pa na jedne izbore, pa na druge, pa na treće. Pa kad prođe par ciklusa i ljudi ti se obuče, možda ti se ukaže šansa. Dugo si bio u košarci. Vrlo dobro znaš da igrač mora da ulazi na teren, da igra, da bi stekao pravo da igra u prvom timu. Ne može samo na treningu i da sedi na rezervnoj klupi. Pravo na igru steče se na izborima. Da ne bi bilo dosadno, predsjednik je zamešao karte. Uveo je demokratiju u svoju stranku. Neki bi rekli da je uveo perestrojku i pokrenuo istu. Kako će ova perestrojka da se završi, vidjet ćemo. Ali mali čovjek je počeo da se pita. A kad se mali čovjek pita, to zna da ode u razne pravce. Trenutno je veća politička borba unutar vlasti, nego što se uopšte opozicija bori protiv iste. Ali ono što je činjenica, predsjedniku i njegovim ljudima svaka čast. Radi se u ovoj zemlji. Radi se na svakom ćošku. A sve što se napravi ostaće ovom narodu. E tu mu mi dižemo palac gore. Neka se radi. Marinika izgleda otišla na odmor. Ove nedelje nije imala novih ispada. Možda je Đila stavio na klupu, uvidevši da ga je preskočila u rejtingu. Opasan je to menadžer. Mačak beogradski. Danas nedelja ko stvorena da izađete napolje. Nema šta da sedite pored računara i kompjutera. Izađite napolje, udahnite svež vazduh, uživajte.
Evo, ovom prilikom i mi vas pozivamo. Do sljedeće nedelje u novoj epizodi Pogled u ogledalo od strane vaših dopisnika Vojvodine. Vidimo se do sljedeće nedelje.